Ρίτσι Ανδριανίδης, Βέβεριτς. Is Ηρακλείωνα. Βέβεριτς. Stigao je to Deverić. Dvojica krajnjega, ipak je prošao odlično. Dobro odigrana lopta za Deverića, odlično odigrana lopta. Deverić u prodoru i Deverić gol. 3-0, Hajduk je sada rekao bi više nego jednom nogom u drugom. Prošao u 16 terac i kako on to zna, pucao iz situacije kada se to možda ni ne očekuje. I konačno Deverić, Deverić koji je vrlo konkretan, on ide okomito prema golu, pa... Deverić. Bravo, dobar potez, ide Deverić, Deverić, da li je brži od Vasilijeva? Vasilij ga zaustavlja prekršajem, bilo je to već.